Na ovogodišnjem sajmu etno-hrane i pića predstavilo se više od 300 proizvođača tradicionalnih prehrambenih proizvoda, rukotvorina i zanatskih proizvoda, kao i hrane i pića pravljenih od organski gajenih sirovina. Cilj manifestacije je negovanje tradicije, kulture, multietičnosti i multikulturalnosti našeg podneblja. 5. put po redu Aktiv žena Opovo učestvuje na ovom sajmu. Kao i prošlih godina, Opovčanke su se predstavile tradicionalnim banatskim specijalitetima i lokalnim suvenirima i na najbolji način prezentovale svoju sredinu. Pa ja sam uvek zadovoljna i zaista se uvek predstavimo u najboljem svetlu. 5. put je ovo, doduše imali smo prekid 3 godine, prvi put smo ovde dole, ranije bilo na galeriji i mogu reći da je ovde posećenije i bolja je prodaja, da tako kažem, obzirom da je ovo etno sajam hrane i pića, mi smo se potrudile naravno i vidjet ćete da to bude naša domaća hrana opet. Ja stalno to potenciram i to su naši banatski specijaliteti od ludajnice, štrudle, prosto ono što mi inače i nešto malo od suvenira što mi radimo. Ovo je 4. dan i danas je završetak, danas je dodala zahvalnica, dodala diploma. Jedan segment nismo mogli da ispunimo zato što nas je prosto malo i 4 dana naporno je. Imali smo ekipe koje su se menjale, takmičenje u izradi torti. Jedino tu priliku smo propustili, ali ja se iskreno nadam da ćemo dogodine i tu učestvovati. Poslednjeg dana sajma, štand na kojem su bila opovačka udruženja, posetila je zamjenica predsednika opštine Opovo Anka Simin Damjanov, koja je istakla važnost učestvovanja na ovakvim manifestacijama gde možemo predstaviti lokalnu tradiciju, multikulturalnost i kulturnu baštinu. Ove godine na etno sajmu hrane i pića u Beogradu našu opštinu predstavljaju 2 udruženja. To su Aktiv žena Opovo i Udruženje žena Zlatne ruke iz Sakula. Naša obaveza kao lokalne samouprave je da pratimo rad udruženja, konkretno preko konkursa, gde udruženja apliciraju na sredstva koje su im potrebne za obavljanje njihovih delatnosti. Naše žene su se danas predstavile sa svojim proizvodima, a posetioci takođe mogli su da vide i rukotvorine koje su one same napravile. Ovakve manifestacije su jako bitne, pogotovo za udruženja koja dolaze iz seoskih sredina, a cilj je da predstavimo tradiciju, multikulturalnost i kulturnu baštinu kraja iz kojeg dolazi. Učešće i štand Aktiva žena Opovo i Zlatne ruke iz Sakula podržalo je Ministarstvo za razvoj nedovoljno razvijenih opština i lokalna samouprava.